Sezona 2. Ovo je baš bilo loše, ali dobar dan, krastavčići. Dobar dan, krastavčići. Ovo je bilo kao ono TV shop 90-ih. Kupite seckalicu, dobit ćete nož. Kolač u tiganju. Kolač u tiganju. I otkako moj unuk jede ovaj vaš med, on više ne hrče, oženila sam ga. To je bilo zakne nešto, ali da. Jeste. Dobar dan, bolje vas našli. Dobar dan, dobrodošli u ovu kuću. Moja prijateljica Vanessa ovde. Željko ovde. Danas radimo prvu epizodu sezona 2, Supa o kiselom krastavcu i radit ćemo šta? Radit ćemo, znači kao prvo da kažem da sezona 2 će biti ovako ovim nekim predelima Varšave. Danas nismo imali puno sreće jer je jako oblačan dan, kao što možete da vidite, i malo pada kišica, ali mi smo odlučili da improvizujemo. Tako je, odlučili smo da izađemo u prirodu, ali znate šta, to je život. To je život u Poljskoj, ovde u junu, u julu, možda padne kiša, možda bude hladno i možete nositi ovaj mantil kao ono manijaci u parku, pa i mi smo u parku. I mi smo u parku, ali mi smo manijaci, He. Da, bumerske šale, iako smo milenijalci. Kad smo kod milenijalaca i naše današnje teme, pre neki dan Željko meni šalje na Instagramu jedan post o krizi identiteta ljudi koji su milenijalci. Znači, millennial crisis, i to je sada ultra popularno na Instagramu, postoje razni reelovi, karoseli, postovi, ludilo. I onda smo mi našli taj jedan post koji je nekako najviše rezonovao sa nama. I znate već sve te teme i htjeli smo nekako da danas načnemo millennial crisis, ali na Balkan način. Šta to znači? Tako je. Šta to znači uskoro ćemo da kažemo, ali pre toga da vas podsjetimo da kliknete dole na subscribe dugmence i ne zaboravite, imamo takođe i Linktree i Buy Me a Coffee. To će nam dobro doći da malo popijemo kaficu ove hladne dane. Da se zagrejemo. Tako je. Iako je leto, bit će zima u Poljskoj. Šta to sad znači? To znači da ćemo mi smo uradili sledeću stvar. Napisali smo na papiriće, onako baš old school, stavili smo papiriće ovaj šeširić, ne znam, valjda se vidi, valjda se ne vidi. Šešir. Da, i tu imamo 16 kriza koje i Kurta i Murta šeruju na Instagramu. Pa i mi nekada. Da, pa i mi, eno je veverica tamo, nećemo je uhvatiti, možda drugi put. I danas ćemo da pročitamo te krize i da vidimo da li mi rezonujemo sa tim, da li smo mi možda doživjeli te krize ili da li mislimo da Balkanci milenijalci u dijaspori možda prolaze kroz slične. Pa da krenemo. Botoks, spa, briga o koži. Ok, ja ću da kažem da apsolutno da, ajde da kažem 8 od 10, pošto botoks još ne, bliži se, ne znam, baš imam tu moralne dileme i razne druge dileme, ali definitivno 30. briga o koži, kupujem sve i svašta, kupila sam sad kad sam bila u Koreji mnogo nekih dobrih proizvoda, vidjet ćemo da li rade, ovdje sad nije baš dobro ugao na kameri, ali mnogo, naravno, više zarađujemo nego u 20-im, to je logično i onda više ulažemo u našu kožu, ali takođe, znaš, vide se te neke borice prve, zagledaš se malo ogledalo, ponekad neku boru istripujem i definitivno, ja mislim da je to nešto na šta trošim, pa top 3 stvari, ja mislim, na koje trošim pare svoje. Ja se slažem sa tim, botoks da, može spa, može briga o koži, jedem kolagen jako mnogo, stavljam one maskice na lice, ali juče mi je onako, probudio mi se mozak, čitao sam jedan post na Instagramu, znaš ono kao law of attraction i ne znam kako zračiš tako privlačiš, i post je bio apsolutno nevezano za to, kaže, za 300 godina na ovoj planeti neće živjeti niko živ ko se tebe seća i da li si imao bore ili nisi, tako da treba brinuti o sebi. Ali ostaće ovi video i audio zapisi, fotozapisi. Forever. Ajde sledeće. Časovi keramike. Pa malo. Bio sam na jednom času, mislim da je ovo ultra popularno sad u našim generacijama, pogotovo u ovim krugovima gde se mi krećemo, ljudi koji rade te poslove gde non stop sede u kancelariji, zakovani su za stolicu i gledaju kompjuter, pa onda moraš da imaš neku zanimaciju, ili je to joga, ili je keramika, ili ne znam, ideš da čistiš izmet u zoološkom vrtu, tako da, da. Da, čišćenje. 2 od 10, ja bih rekla. Dobro, 2 od 10, ajde, okej. Meni trenutno, ali kada sam radila natalnu kartu, ne znam da si stavio astrologiju ovde, ali... Nisam. Dobro, to nam je onda 17. Okej. Kad sam radila natalnu kartu, ova gospođa astrološkinja mi je rekla da moram kroz život da radim nešto rukama. U smislu,
ne, da vajam, da nešto pravim i ja stvarno imam dosta nervozne ruke. Nisam još uvek krenula na časove keramike, možda, zato sam dala 2 od 10. Ok, još jedan moment, ovako lična priča. Prošle nedelje sam imao razgovor sa psihologom i govorio sam o tome koliko mi je nedelja mnogo lepša kada vikend provedem u prirodi, jer prethodni vikend smo išli sa prijateljima da gledamo neke koze i ovce i to je baš bilo osvežavajuće. Mislim da imamo tu neku tačku o prirodi, možda ćemo se toga dotaći, ali tad mi je ta gospođa psiholog objasnila da postoje različite vrste terapije, nije samo to kao mi pričamo pa šta je bilo lepo, šta nije bilo lepo, već i, znaš, kao taj rad sa rukama, pa šta god, da li ćeš da praviš nešto od drveta ili od keramike, tako da, opet well-being. Opet well-being. Ajmo treće. Društvene board igrice. Ok, ovo je 10 od 10, meni bilo još u 20. godinama. Sam bila ta osoba koja tera ljude da igraju društvene igrice. Ne pija se toliko, provode se vikendi u prirodi, matori smo za izlaske, za noćne klubove, šta onda radiš? Želiš neki adrenalin i onda želiš da pokidaš u nekoj društvenoj igrici u Monopolu. Subota je veče, ti si pobedio, ležeš mirno da spavaš, mislim, da, jako sam kompetitiv što se toga tiče. Kod mene 10 od 10, tebi? 2 od 10, nisam neki fan. Igram samo kad društvo natera. Okej. Okej, ajmo sledeću. Gledanje ptica. Gledao sam koze, može. 8 od 10. Da? Priroda, da. Okej. Gledanje ptica, a znaš da je to kao a thing? Jel? Da, jer baš, ja sam prvi put čula to od jednog našeg kolege, znaš, Gareću ti posle koje. Okej. I on je meni rekao da kada se doselio u Poljsku, jer stvarno, ne znam da li ja tripujem, ja mnogo više ptica čujem ovde nego u Srbiji, valjda zbog te malo divlje prirode koje imaš svuda po gradu. I, na primjer, ispred moje zgrade ptice pevaju i tako ti vidiš neke ptičice tamo na jednom drvetu, na drugom drvetu. I ovaj kolega jedan naš je rekao da je dosta pušio kada se doselio u Poljsku i onda je nekako spontano krenuo da gleda, da posmatra ptice. I to se zove bird watching i to je bukvalno cijela jedna, neću da kažem filozofija, ali neki hobi. Imaš knjige o tome, pa kako da ih gledaš, pa ne znam, ideš po malo nekim divljim ili nedivljim šumama, imaš dvogled i tako. To je... Ali misliš da bi to bio ono kao nešto što milenijalci koriste da bi rešili neke svoje krize? Pa, kod nas mislim da ne, ali možda tamo milenijalci koji su na pragu 40-ih ili na početku 40-ih. Javite nam, pišite nam. Javite. Ti si sledeća, mislim. Starter za testo, kiselo testo. Znam da ćeš... A ne? Ne. Ok, ali definitivno znam ljude. Baking i cela ta baking sekta, ne sekta, čak ja sam krenula nešto da bejkujem, a nisam ranije uopšte imala nikakvu želju da pečem bilo šta ili pravim kiflice, pice. Mislim da možemo to da kažemo kao nešto generalno. Kiselo testo i pečenje. Ok, ako ćemo da prebacimo u pečenje i bavljenje to stvari sa rukama, da, onda ok, tu dajem 10 od 10, jer baš to mi je ono a thing. Rešavam svoje mentalne probleme tako što uđem u kuhinju i napravim pitu. Da, ili ispečem neku tortu, to da, ali ovo starter, znaš, samo kao da hraniš svoje bakterije, to nikad nisam radio, ali znam da je stvar, ljudi to rade. Da. Mislim, čula sam i znam da ti moraš da vodiš računa o tom starteru nekoliko dana, nešto, ali onda imaš baš dobar hleb, zar ne? Jeste, i dobar je, ukusan je, probao sam. I zdrav. Da. Sad ti. Sad ja? Oj, čekaj, moram da listam. Znaš ko ono deda u prodavnici. Mentalni problemi, ADHD, znak pitanja. To je jako kontroverzna sada tema, ja neću da kažem, neću da dam ništa za ovo, zato što mentalni problemi, kao imali smo ih i u 20. i tekako, samo nismo bili dovoljno zreli da uopšte adresujemo to, da odeš negde da potražiš pomoć, ili pričali smo u jednoj epizodi o burnoutu. I, znaš, neki ljudi kažu, ok, sada svi imamo mentalne probleme, svi imamo ADHD, to je jako popularno na društvenim mrežama, ali s druge strane, uradili smo toliko posla, naša generacija je uradila da to bude toliko prisutno na društvenim medijima i da to ne bude više bauk i tabu tema. Tako da ne bih rekla da je to samo sada popularno, nego da se više priča o tome, baš iz tog razloga što se nije ni malo pričalo ranije. 7 od 10. Zašto kažem 7 od 10? Mislim da dosta ljudi otvorenije govori o tome to što si rekla i da pogotovo milenijalci koji su svesni sebe i izazova sa kojima se susreću, mislim da ih nije sramota da kažu hej, išao sam, imam dijagnozu i to je skroz cool, radim na tome. Tako da čujem te priče sve više i više.
naravno, i to je dobro. A isto tako, kako je naša generacija nekako doprinela tome da bude dobro to što si različit, pa onda dođeš negde, predstavljaš se i kažeš ja sam Željko, imam ADHD, ja sam gej, ja sam, znaš, i onda načičkaš sebi što više nekih... Da, šta znam, znaš, hejteri će reći da je to lame, ali to je isto samo plod našeg vremena. I to je život. Ajde ti. Baš ti je rukopis malo. Da, čekaj. Boš, još uvek. Čekaj, šta sam napisao? Još uvek Aha, se oblačiš kao tinejdžer. Kao tinejdžer, da. Jo, Pa ne znam. 2 od 10. Imam nekada neke epizode, ali baš ne osjećam ovo. Ne. Mislim da većina milenijalaca se oblači u skladu sa tim koliko godine imaju, ali ono što recimo bih zamerio ljudima preko 40. skinny jeans. Bože, bacite to. Zašto? Jeans? Skinny jeans. Jeans je cool, ali skinny jeans kao ne. Kad pređeš 40, to ne. To mi je baš više za ove ljude koji su dosta mlađi. Da, ali onda možeš da kažeš kao, ok, skinny jeans ne, preko 40, ne znam, suknja ne slažem se s tobom. Ne, ali uzane one farmerice, kao misliš da je to... Ako neko voli, neka nosi. Ajde, molim te. Dobro, daj mi sledeću, čekaj, da opet ližem prst. Sledeća, nemam pojma koja je, ali pokreće svoj posao. Ovo je 9 od 10, definitivno, mislim da čak polovina ovog dueta ovde pokreće svoj posao. Istina. Da, ja definitivno za ovo kažem 10 od 10, pokrećem svoj posao na 100%. Ajde, sledeća, izvolite, ovo je vaša. Evo ti ovo. Beg u prirodu da pronađem sebe, resort, upitnik. 10 od 10. Da, mislim da... A ne, u stvari, čekaj sad, možda sam malo preterao. 10 od 10 za mene lično, ali ako bih pogledao recimo ljude oko nas i milenijalce, pa nisam siguran, možda bi to bilo negde recimo 7 od 10. Sve više vidim i po društvenim mrežama da ljudi tako odlaze negde. Naprimjer, ovi u Srbiji, fora je, ne znam, odlazak na Zlatibor, Kopaonik, Rtanj, tamo su te neke lepe prirode, imaju i neka lepa jezerca i tako dalje. Isto to vidim i ovde po ljudima u Poljskoj, ali mislim da nije baš ono kao overall globalni neki trend, ali da je lepo i da prija, lično mislim da da. Da, ja bih rekla 9 od 10 jer sad imam baš veliku potrebu. Isto što je ovde ultra popularno, ljudi idu na bike tripove, tako je. Dnevne i ono, odvozaju 60 km i ti si išao. Ja sam sad uzela bicikli novi, tako da planiram da idem. Ali da se prošeta po nekoj šumici mnogo znači i mislim da ja sam to dobila tek odlaskom ovde. Pošto ovde je mnogo popularnije boravak u prirodi, u gradu, blizu grada nego u Srbiji. Slažem se sve, idemo dalje. Jesi ti ili ja? Opet sam zaboravio. Ne znam, ajde ja ću. Ajde ti ćeš. Ili ja da ližem prst opet? Neka, ajde, nema, dosta se lizao prstić. Opsednutost proteinima, jo bože, da, 10 od 10. Da, 11 od 10, broje se proteini, 1,5 gram po kilogramu da se unese, znači svi gledamo koliko ima proteina, koliko ima kalorija, brojimo, znači katastrofa. Pa odnos proteina na kalorije, ludilo. Samo čekam sada kad će da izađe neka najnovija studija i da se kaže, znaš, kao što se stalno menja to. I onda će neki najnoviji, najmlađi naučnik da kaže sve što ste radili sa proteinima je glupo, zato ćete dobiti rak i ne znam, zapravo treba da merimo i unos ugljenih hidrata. I ugljeni hidrati, bla bla bla, nisu loši. Što nisu loši, ali da, proteini su obsession, ja mislim, milenijalaca. Mislim da je sledeće, a to mislim samo zato što sam pitao jednu osobu koja je pripadnik Gen Z generacije, šta li će da bude sledeća stvar? Ili imali smo ono, čija, pa ne znam, sad su proteini, ashwagandha, da. Aloja je bila, to je bilo baš davno kad smo bili mali. Čekaj, šta je bilo ono, yerba mate, kako se zove? Yerba mate, da. Znači, haos. I kaže Gen Z, ovaj jedan pripadnik, da je sledeće da su vlakna. Ima da budemo opsednuti vlaknima. To je verovatno sledeće godine, ali da vidimo da li je to to. Čekaj, ližem prstić opet, šta ću, ne mogu. Sranje beba, zakačila sam. Ne. Kod nas nema toga, 0. 0 od 10, ne priznajemo. Ajmo dalje. Sad ja. Ne znam da li će razumeti naši gledalci šta je sranje beba. Čekaj, sranje beba je ono kad se desi slučajno,
pa hoćemo da zadržimo bebu i onda se venčamo. I onda je to sranje beba. Ja sam sranje beba. Mislim, zašto to kažem? Evo, nekad davno, počeli smo da studiramo i jedna naša zajednička prijateljica, Ivana Lilić. Ivana, ako nas gledaš, ćao. Ona je u šali kad smo pričali kako je ko, ne znam, rođen, kakve su priče naših roditelja. I onda kad se Elio ispričao da su moji bili jako, jako mladi kad su mene dobili i da su se venčali zapravo dok je mama bila trudna, a onda se posle brzo desio razvod, onda je ona samo na celu tu priču rekla, pa ti si sranje beba. A ja inače stvarno nisam čula ovo pre toga, ovaj izraz. Da, to je Ivana, da. Ok, ćao Ivana. A ovde mislim da je taj trend u pitanju, makar na papiriću što je bio, da si već u 35 plus, nemaš dete i onda, ne znam, ili 40 plus i onda budeš u fazonu, ajde, kao nek se desi nešto slučajno, spontano, sada sam u frci panici. Da. Tako da toga nema tu kod nas. A da vidimo šta je sledeće. Trčanje, vežbanje. Da. Da, 10 do 10. 10 od 10. Trčanje, pa ne znam, u poslednjih 10 godina ultra hit. Mislim, generalno fizička aktivnost, bilo kakva fizička aktivnost teretana za žene. Ranije niko nije pričao o teretanama za žene, sada sve žene moraju da idu u teretane da grade mišićnu masu, što je sasvim normalno i logično. Pre nekoliko nedelja jedna koleginica, rekao bih da je pripadnik boomer generacije, dosta starija, prišla mi je i baš smo pričali na tu temu i kaže mi da najnovije istraživanja, sad verovat ćemo na reč, možda su tačna, možda nisu, da pokazuju da bismo imali tu vitalnost u nekim poznim godinama, moramo i da dižemo tegove, da radimo na mišićima, jer kao dizanje tegova ti daje jedno, a trening, pošto je trčanje ti daje nešto drugo. Tako da vidim da ovo recimo nije samo stvar za milenijalce, već i za boomere. Što je super. Da, jer mislim jednostavno da su krenula ta neka, pa ne znam da je to, eno je veverica! Eno je to. Tu je veverica, ne vidite je. Da, teretana i vežbanje, definitivno bilo kakva fizička aktivnost, kao što sam rekla, 10 od 10. Ok, idemo dalje. To sad za tebe. Aha, pickleball, ja ne znam šta je ovo. 0 od 10, neki sport, neko mi je pričao o tome, ali ja ne priznajem ovo, pošto ne znam šta je. Da, mislim da to isto sad nešto trendi, možda slično kao ping-pong. Ali ne znam. ako lečite krizu milenijalstva ping-pongom ili pickleballom, šta god to bilo, javite nam. Objasnite nam šta je pickleball, jer ne znamo. Alkohol, upitnik, ali kao u kom smislu? Kao više alkohol i manje alkohol? Tačka na engleskom je bila alkoholizam, tako da mislim da ovo ne bih rekao. Ne, definitivno. Ajde da kažemo 1 ili 2 od 10. Ima ljudi koji vole da popiju čašicu vina svakog dana. Možda bi se to generalno karakterisalo kao alkoholizam, ali ono što kažu, čaša je lek, flaša je otrov, tako da svako ima svoju meru. Tako je. Ja mislim, u mom okruženju sve manje se pije, gotovo niko ne pije više, onoliko. Ali, čekaj, šta je ovdje, imamo dve. Evo tebi ova, ja ću ova. An affair, ljubavna afera ili prevara? Naopako. To ostavljam za 40. Wink. Malo kasnije ćemo o tome. Pa to je, stvarno mislim, već skroz si u fullu, u toj rutini, voziš dobra kola, imaš predobar posao i imaš tu rutinu već 10 godina, mi smo tek počeli to, i onda se desi ta neka afera, nešto, nemam pojma, tamo baš izmišljeno. Voziš dobra kola, a milenijalac, znači 58 godina. Nije tačno. Biće, uskoro. Dobro, quit drinking. Da, apsolutno, da, 8 od 10 recimo, ajde, neka bude tako. 8 od 10, to je definitivno, možda više među Gen Z trending, ali čak među milenijalcima, mnogo ljudi koji znam je ostavilo alkohol kao zapravo, a dosta takođe pije, ali jako retko. Da, ili, na primjer, samo piju za neke posebne prilike, a mislim da je jedan od razloga definitivno i to što ti kad pređeš 35 i popiješ malo, taj mamurluk traje danima. I onda ne želiš da se osjećaš baš kao onako neljudsko biće, nego jednostavno biraš da ne piješ.
i onda ako popiješ, sutra si mamoran, kao što je Željko rekao, preskačeš svoj pickleball, Da. vožnju biciklom, teretanu, ne trakuješ proteine i onda jedan dan pređe u, ne znam, 3 dana patnje i to je to. I onda ceo mesec je nekako nakranjen. Katastrofa. A šta je najviše rezonovalo sa tobom? Od svih ovih, kao recimo milenijalac, mislim da bih rekao da brojanje proteina, vežbanje i taj neki odlazak u prirodu, da mislim da to trenutno najviše rezonuje, a ove neke druge, sve te materijalne stvari možda će rezonovati tek za nekih 10 godina kada se možda taj uspeh desi još veći nego što sad jeste. A ti šta misliš? Šta misliš da je najviše rezonovalo recimo sa našim ljudima koji živaju u inostranstvu, koji su recimo otišli pre, ne znam, nekoliko godina i sad tamo grade neki život? Milenijalci koji žive u dijaspori, mislim da nisam sigurna što se tiče alkohola, sad razmišljam da li je na ovu stranu ili na onu stranu. To me baš zanima da nam pišete. Ja bih rekla da vrlo verovatno ljudi koji su u 30-im prestaju da piju polako, tako da se kladim na to, ali vi nam pišite. I takođe mislim da priroda, da bi to bilo nešto što karakteriše jedino milenijalci naši koji su otišli negde u Ameriku, ne znam koliko prirode oni tamo imaju blizu gradova, tako da mislim da to ne, ali milenijalci koji su makar otišli negde se raselili po Evropi, priroda mislim da bi bila top 1, ali da, ajde da vidimo šta će nam ljudi napisati. Samo još jednu stvar bih dodao na sve ovo, nešto što nismo još uvek zajedno radili, a želeo bih da radimo, a to je nordijsko hodanje, znači ona šetnja sa štapovima. Mene uvek zezaju na poslu, to rade samo starci, ali to je toliko dobro. Znači, nikad to nisam probala. Moramo da radimo nekad zajedno, idemo u šumu da hodamo sa štapovima, jer to je predobro. I climbing, bilo kakvo planinarenje, bilo šta. Da, ali to je priroda isto. Jeste, priroda, sport, da, tako da to sve spada tako u tu jednu kofu. Ovo je bila epizoda vrlo improvizovana, iskomentarisali smo nešto sa Instagrama, Bog te pitaj kako će ovo da prođe kod vas, ako vam se svidi, lajkujte, kliknite na subscribe. Šta još da uradimo? Obavezno subscribe kao što si rekao. Ako vas zanima šta radimo van YouTube-a, zapratite nas na Instagramu, tamo smo isto prilično aktivni. Ponekad pišemo nešto na Substacku, možete to proveriti ako vas zanima i kao što je Željko rekao negde na početku, ako želite da nam kupite kaficu ili čaj ili jednostavno vam se sviđa naš sadržaj, ono o čemu pričamo, želite da nas častite onako od srca, imate tamo link, buy me a coffee i to možete da iskoristite. Jedan mali teaser pre nego što odemo, izazov za nas dvoje. Sledeća tema će biti šta ako ste gej i gde možete da odete u Varšavu ako dolazite turistički. Da ih odemo u Ramona bar. U Ramona bar. Da, to je baš kultni bar. Da. Vidimo se za 2 nedelje. Ćao! Onog tamo četvrtka. Ćao, krastavčići!